Uprkos kontinuiranim artiljerijskim napadima u Donbasu, Rusija nije obezbedila borbenu pešadiju u dovoljnom broju da postigne značajnije napredovanje na istoku Ukrajine, saopštilo je danas Ministarstvo odbrane Velike Britanije. Tokom poslednjih 30 dana ruski napad na grad Bahmut bio je njena najuspešnija akcija u Donbasu, ali je Rusija za to vreme uspela da napreduje samo oko 10 km, navelo je na Twitteru britansko ministarstvo, prenosi Reuters. U drugim sektorima Donbasa, gde je Rusija pokušavala da se probije, njene snage nisu napredovale više od 3 km tokom perioda od 30 dana, što je gotovo sigurno znatno manje od planiranog, saopštili su britanski obaveštajci. U izveštaju ministarstva se precizira da je tokom vikenda uz napade na ukrajinske položaje u Donjetskoj oblasti, Rusija nastavila da usmerava napore i na jačanje odbrane svojih položaja na jugu Ukrajine, navodi Reuters.